Regle 12. Eso es canal, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli na jedan meč o kojem se ovde na jugoistoku Srbije ovih dana uveliko govori. Dakle, posle toliko godina Radnički iz Pirota i Mačva i Šapca igraće meč za bodove. Ja sam naravno malo čeprkao po istoriji i pronašao da je 2007. godine kada je Dragoslav Josić Tref bio predsednik kluba, Radnički u Šapcu odigrao nerešeno 0:0, ovde dobio sa 3:0. Mačva je nažalost te godine ispala iz lige, a Radnički je igrao baraž, nije uspeo sa ekipom Napretka iz Kruševca, tako da su beli ostali članovi prve lige. Dakle, po divnom vremenu gledat ćemo danas, ubeđeni smo, dobar fudbal, s obzirom na to da su Šapčani u prvim kolima bili najprijatnije iznenađenje ovog prvenstva. Igrali kod kuće 2-1 sa Slobodom, potom Napolju pobedili ekipu Zemuna sa 3:1 i konačno prošle nedelje Proletar iz Novog Sada poražen je sa 1:0. Pirotski Radnički je poražen od Jagodine sa 1:0. Napunio je mrežu ekipe Dinama iz Vranja ovde sa 5:1, da bi ponovo sa 1:0 poražen u Beogradu od ekipe Bežanije prošle nedelje. Svakog trenutka glavni arbitar ove utakmice Marko Popović iz Beograda daće znak za početak meča, onaj poznati ritual, pomoćni arbitri da provere mreže. Delegat je malo kasnio zbog neke saobraćajne nezgode u Sićevačkoj klisuri, tako da smo sastave timova dobili ovog trenutka. Za pirotski tim igraju na golu Kostić, standardni golman Bulajić, ima problem s preponama i morat će najverovatnije na operaciju, što je velika šteta. U zadnjoj liniji desno Stefan Jovanović, levo Božidar Mančić, dva standardna štopera Miloš Nikolić i Miloš Perišić, sve sami Miloši. Na sredini terena Miloš Ožegović kao centralni vezni, potom Nemanja Petrov, Ivan Milić, Denis Ristov, to su fudbaleri koji će igrati na sredini terena, Čolović polulevo i vidite ga sada, Stefan Stojanović u špicu napada. Za gosta na golu Mitar Pejović, broj 2 Filip Pejović, 23 Dejan Blagojević, Mladen Lazarević, Igor Istivojević, Lazar Ivić, Marko Stančetić, Ivan Obrovac, najpoznatije ime Bojan Matić, Stefan Milosavljević i Predrag Jeremić. Pokušali su Mačvani, ali je golman Kostić istrčao, a Miloš Nikolić izbacio loptu van terena. Za pirotski tim na klupi, za svaki slučaj, Ivan Bulajić, ovo ćemo biti oprošte s obzirom da već u ponedeljak putuje u Beograd, Uroš Đurić, Stefan Marković, Nemanja Mančić, Filip Tolić, Miloš Spasić i Marko Mančić. Za goste, Janko Lagura, Bojan Bjedov, Mirko Đermanović, Nemanja Krstić, Marko Memedović, Aleksandar Đukić i Marko Jošić. Kod Radničkog Miloš Nikolić, kapitan ekipe, kod gostiju Filip Pejović, fudbaler sa brojem 2. Malo pre su ljubitelji fudbala u Pirotu, po moje proceni do sada već ih ima oko 1000, Piroćanci uvek vole malo da kasne, Pirgosi se već čuju, malo pre su gledoci aplauzom pozdravili nekadašnjeg reprezentativca i golmana Radničkog Ivicu Kralja. On je zajedno sa predsednikom Radničkog u loži, tamo je i gradonačelnik Vladan Vasić, koji takođe, kako nam je rekao, ima dosta prijatelja u rukovodstvu gostujućeg tima. Mačvani su očigledno od starta pokazali ili najavili da neće prihvatiti podređenu ulogu. Broj 2
bio to Filipo Pejović koji je ubacio loptu, ali je izbačena van terena. Polako se puni istočna strana, ova zapadna koja je pokrivena je skoro već puna, tu otprilike stane oko 1000 gledalaca. Inače ovaj stadion, ako bi svi sedeli, može da primi negde oko 8000 ljubitelja fudbala. Da se nadamo da će to nekada biti kao što je bilo protiv Vojvodine u Kupu, Rada u Kupu i tako dalje i tako dalje. Sve to u vreme Dragoslava Josića Trefa pre nepunih 10 godina. Boža Mančić, Božegović, Mančić na suprotnoj strani Petrov, ali ispred njega broj 23 Blagojević. Jovanović, pojačanje iz Lajkovca, pokušava da pronađe Denisa Ristova. Loptu pokušava da blokira i uspeva u tome. Gostujući fudbaler. To je Ristivojević. Valma Pejović. Danas je bilo pretoplo vreme u Pirotu, pa skoro je živa skočila do 30. podelka. Sada je sunce zašlo i baš je prijatno za igru. Broj 2 Pejović, koji očigledno ima ofanzivnu ulogu, odlično je skočio mladi fudbaler koji je došao iz Partizana, Perišić. Ide Ivan Milić po levoj strani, dobar prodor, odličan prodor Milića, ali je neko iz odbrane domaćeg tima, to je broj 6. Startovao broj 5, startovao dobro i izbacio loptu aut, Lazar Ivić. Peti minut prvenstvenog meča četvrtog kola. Radnički koji ima 3 boda i Mačva koja je osvojila svih 9. Dobar start Ristova. Marko Popović je pokazao se igra nastavi. Stefan Stojanović, veoma borbeni, agilni centar for pirotskog tima koji zna veoma često da se vrati nazad. Šapčani veoma čvrsti u odbrani, igraju 4-4-2 formaciju, ali boga mi, ta tranzicija njihova za sada veoma opasna. Boža Mančić, levi bek, mladi talentovani fudbaler, ponika u Radničkom, dobar centar šut, ali odbrana gostiju ponovo na mestu. Ponovo Boža Mančić do Čolovića. Čolović je jedno od 4 pojačanja u ovom prelaznom roku. Igra u Bosni, igra u Zvorniku i još nekim timovima. Igra u Jagodini. Lopta za... Da, vratio se iz ofsajd pozicije Boža Mančić i pomoćni arbitar Bojan Stanojević iz Beograda bio je u pravu. Gledoci još uvek pristižu. Kamera kolege Ilije Pejčića za sada beleži svaki trenutak i predivno je. Zaista smo priželjkivali dugo. Evo kontranapada, bek Jovanović mirno do golmana Kostića koji danas debituje u prvoj ligi. Kostić je došao iz Timočanina, ovde branio fenomenalno protiv Radničkog, sada je pogrešio, prilika za polu kontru. Broj 10 u gostujućem timu, to je Milosavljević, udarac i da zabeležimo 7. minut, udarac Milosavljevića. Kostić brani, dakle, 7. minut, prva, pa da kažemo prvi konkretni pokušaj Šapčana. Ristov, borbeni gosti, Stojanović se ipak izborio, ponovo Ristov do Nemanje Petrova. Veliki broj napada Piroćanac upravo ide preko ove trojke, Ristov, Petrov i Jovanović. Evo Čolovića, prilika za udarac, ali slabo. 8. minut, da zabeležimo i ovu priliku. Čolović, udaljenost negde 22 metra, ali nije bio to očekivani udarac.
ponovo Pejović, ponovo dubinska lopta, broj 9 u gostujućem timu, Bojan Matić. Bojan Matić je izgubio loptu koja je završila u autu. Počeo da teče 9. minut, lopta u rukama Mančića, Mančić Dostojanović, ali mirno reaguje odbrana gostiju. Broj 8, Ivan Obravac sa čalmom na glavi, bilo je pitanje da li će Obravac igrati ili ne. Odličan fudbaler, prekršaj, Ristov, Petrov, Jovanović. Evo, to su te akcije Piroćanaca koje obično idu. Miloš Niković s leđa, prekršaj, dobra kontra gostiju, Perišić je sačuvao svoju loptu. Miloš Perišić, evo, kamera naše kolege pokazuje Pirgose koji su se dobro organizovali za ovu utakmicu, dobro su opremljeni. Inače, Pirgosi su kroz Srpsku ligu pratili fudbalere Radničkog skora na svim utakmicama. 10. minut je počeo da teče veoma oprezno sa obe strane. Milosavljević imao dobar udarac, Kostić odbranio u 7. minutu i Čolović sa 22-3 metra onaj udarac, ali bilo je to lako za iskusnog golmana Pejovića. Da, upravo je arbitar Marko Popović. U ovim utakmicama do sada videli smo dobro suđenje, tako da to je ohrabrenje. Ima dosta mladih arbitara u Fudbalskom savezu Srbije koji dobijaju šansu, što je zaista veoma dobro. Da li je to nova politika? Vidjet ćemo. Broj 9, povratna lopta. Bojan Matić za sada odigrava dobro sve te lopte koje dolaze do njega. Obravac, pogrešio je. Denis Ristov, on mu se revanširao. Obravac ide. Jeremić. I vidjet će ovo, žuti karton. Arbitar Marko Popović se nije dao prevariti. 11. minut, da zabeležimo. Startovao je Miloš Nikolić, a broj 9, Matić, želeo da prevari arbitra Stanojevića. Vidite Matića kako leži na travi. U poslednje vreme primećujete to, vi koji gledate fudbalske utakmice, da ovakvih ili sličnih situacija ima dosta. I ne samo takvih, već nema prekršaja, a fudbaleri obično jauču, čuje se do neba, što je postalo očigledno, neki stil. Kad im uspe da prevare arbitra, uspe ovoga puta. Arbitar Marko Popović iz Beograda se nije dao prevariti i centar for Bojan Matić, iskusni centar for, kažnjen je zbog ovog simuliranja. Kostić je dobro poslao loptu napred. Mašinani za sada veoma aktivni. Dakle, ova ekipa koja je malo iznenadila u Pirotu. Nismo naravno očekivali da se tim koji odlično startovao brani, ali ovo je pravo fudbalsko nadigravanje dve veoma dobre ekipe. Ivan Milić, kapitan Miloš Nikolić, odlično je startovao 23 Blagojević. Nemamo onaj posjed lopte, ali boga mi, za sada tu su negde egali jedni i drugi. Vraćena lopta do Kostića, Kostić do Bože Mančića, prekrši. Ovo je 7., 8. prekršaj na današnjoj utakmici, što pokazuje da se neće štedeti fudbaleri, ali ruku na srce, sve to
u granicama dozvoljenog. Ovaj žuti karton bio je zbog simuliranja. Miloš Nikolić, greši Stefan Stojanović, Ivić. Ima dosta tih grešaka. Ne mogu da kažem, tek je početak prvenstva, da je ulog veliki, ali značajna utakmica i za jedne i za druge. Značajna da Šapčani održe korak, a da Piroćanci nadoknade one dve utakmice u kojima su, evo Stojanovića, prekršaj 23, Blagojević. Stefan Stojanović je veoma aktivan, bez obzira što je centar for, gol igrač, on se veoma često vraća, učestvuje u igri. Petrov nije uspeo sada da sačuva loptu. Veoma su agresivni, dobri u duelima Šapčani. Miloš Nikolić, Denis Ristov, po ocenama mnogih, Denis Ristov je ponajbolji pirotski futbaler. Postoji ono što sam rekao, kad igra Denis, igra i Radnički. Ristov je sada povukao futbalera sa brojem 19, Ristivojevića, i ovaj se sada žali, hvata se za glavu, ali želimo da verujemo da će se Ristivojević vratiti. Da li je u pitanju zglob, tek lekarska ekipa, doktor Branko Vujković i njegov saradnik Zoran Jovanović intervenišu. Mislim da je fudbaler Mačve nezgodno stao i uvrnuo zglob. Tu je arbitar Popović, tu je golman Pejović. Ovo je zapadna tribina koja je popunjena skoro do posljednjeg mesta. Vidite novinarsku ložu. Mi novinari nemamo, Bog zna kakve uslove za sada, nema novinarskih kabina. Imamo jedno odvojeno mesto sa kojeg radimo svi. Vidimo tu nekoliko kamera. Tu su i dve kamere iz Šapca. Dve naše, pirotske, i ova naša kamera je SOS kanala pod komandom Ilije Pejčića. Morat će ipak Ristivojević da izađe, pa da se tek onda vrati u igru. Pesma Pirgosa. Jovanović izbacuje loptu u aut. Teren Radničkog je godinama važan za jedan od najboljih. Pa boga mi, u onoj Jugoslaviji govorilo se novosadski tepih i onda ovaj pirotski ćilim. E sad, ima mnogo dobrih terena za naše uslove srpske. A kad igramo napolju, onda tek vidimo šta je to u stvari. Odlično Stojanović. Evo Denisa Ristova. Dobra akcija Piroćanaca. Ristov, Stojanović. Stojanović agresivno prekrša. Arbiter Marko Popović bio je blizu mesta događaja i sankcionisao ovaj start Stojanović. Kako vreme brzo prolazi, 17. minut. Videli smo dve, pa jednu priliku, jednu polu priliku. Videli smo Milosavljevića koji je dobro šutirao u 7. minutu, Čolovića minut kasnije. Start Miloša Nikolića i prvi žuti karton. To je ona javka o kojem sam govorio. Ovog puta želim da verujem da je javo bilo od bola. Ponovo Matić, kapitan Nikolić, šire ruke, iznenađen je. Da, da, Bojan Matić ponovo. Čujete gledalce. Da li je to odgovor na sudijsku odluku ili na jauk Bojana Matića? Bilo kako bilo, Marko Popović je pokazao da je to slobodan udarac i uz sve to prvi žuti karton za pirotski tim dobio je kapitan Miloš Nikolić. Obrovac. Dobra kombinacija, vratio se Nemanja Petrov.
debitant Kostić, skok Stojanovića. Šta zapažamo? Da Šapšani sa više futbolera atakuju na gol Ivana Kostića. Za sada je Stefan Stojanović nekako usamljen kad Piroćanci krenu napad. Evo pokušaja. Odlično je reagovao desni bek, Obrovac. Mirna igra Šapčana. Mirna i dobra igra Šapčana. Obrovac. Broj 10, Milosavljević. Ali i greška. Dosta grešaka za jedan ovakav meč i sa jedne i sa druge strane. Ivan Milić nosi loptu. Pogrešio je. Startuje je neko od Šapčana. I lopta je u autu za beli tim. 19. minut. Negde pa više od 1500 gledalaca. Prekršaj. Broj 9 u pirotskom timu. To je Stefan Čolović. Ovo su prekršaj, kako se to kaže, u funkciji igre. Da se zaustavi akcija protivničkog tima. Ožegović, još jedno pojačanje u ekipi Radničkog. I on je promenio dosta klubova, igrao i on u Jagodini. Igra centralnog veznog igrača. Vratio je nazad do Miloša Perišića, koga sam hvalio na dosadašnjim utakmicama. Momak je ponikao u Partizanu i ustupljen je na 6 meseci. Lep ambijent na stadionu Krenišave. Aut za goste. Dobro je skočio Perišić. Bio je tu i Ivan Milić. I dalje Šapčani drže loptu. Dobra dubinska lopta za Milosavljevića. Kombinacija Obrovac, Milosavljević, ponovo Milosavljević. Očigledno futbaler sa dobrim udarcem, ali je ovoga puta njegove namere osvetila odbrana Radničkog. Novi prekršaj. Ovo je, verovali ili ne, ali 10. i 11. prekršaj na utakmici, a igra se 20 minuta. Ožegović. Perišić. Čolović. Kostić. Saterali su futboleri Mačve, igrači Radničkog, da više igraju na svoje polovine, što je u svakom slučaju bio je cilj Predraga Rogana, trenera gostujućeg tima. Miloš Nikolić do golmana Kostića. Kostić lepo do Jovanovića. Ide novi napad. Još jedno pojačanje Radničkog. Jovanović do Ristova. Ristov kroz nogu. Na levoj strani Čolović. Ko će pre? Čolović ili Pejović? Boža Mančić. Centar šut. Prvi korner. 1-0 u kornerima. Golova nema. Sve prekide u ekipi Radničkog. Izvodi Denis Ristov. Futbaler koji je ponikao u Pirotu. Igrao jedno vreme kada je Donji Srem bio u prvoj ligi, igrao tamo. Vratio se i Ristov je tu. Već 5-6 godina. Evo nove kontre. Milić. Milić i broj 22 u gostujućem timu. Brzonogi Jeremić. Nije bilo drugačijeg načina da Milić zaustavi Jeremića osim prekršaja. Nije slučajno što se Šapčani nalaze na prvoj poziciji. Bilo je komentara da su neke utakmice lako dobili, ali mislim da su to zluradi komentari. Miloš Nikolić, kapitan ekipe, izbacuje loptu u aut. Polovina prvog poluvremena, 22 minuta i da budem precizan, 40 sekundi.
Evo Milosavljevića ponovo. Ponovo traži prostor za udarac. Broj 7. E sad je prekoš. Broj 7 to je Stančetić. I to je pojačanje za Mačman, za Šapčane. Milosavljević je kraj lopte. Ovo može da bude opasno. Skraćeni korner da zabeležimo, 24. minut. Slobodan udarac. Milosavljević. Prilika za Šapčane, ko će bolje da skoči. Više igrača u belim dresovima. Međutim, tu je dilema ono drugo, ko će bolje da skoči. Milosavljević. Miloš Nikolić. Milosavljević, slobodan udarac. Miloš Nikolić je izbacio loptu, a nastavio dalje u aut Stefan Čolović. Broj 23. Dejan Blagojević. Ivica Kralj je doveo dosta igrača. Napravio dobar tim. Da, sad će progledati kroz prste Popović, ali mislim da sledeći put neće. Broj 3. Ne, to je 23. Dejan Blagojević. Čvrsta igra, oprezna igra sa obe strane. Kostić do Miloša Nikolića. Ne treba se poigravati. Ristov, dobra kombinacija. Ristov izgubio loptu. Evo Matića, evo prilike. Ovo je ruka. Da zabeležimo još jedan slobodni udarac. Perišić je ovoga puta igrao rukom. Piroćanci kao da nude slobodne udarce fudbalerima u crveno-crvenim dresovima. Ovo je treći ili četvrti slobodni udarac. Kraj lopte Obrovac. Tu je, ja mislim, i Milosavljević. Ovo je za fudbalera Ilića Obrovac. Sad ćemo vidjeti. Ako pogode gol, iskušenje za Ivana Kostića. Dobar udarac. Gol. U, kakav gol. Dobar udarac. 1-0. Slobodan udarac. Broj 14 u gostujućem timu. Ne, 44. Lazarević. Dakle, 26. minut. Lazarević, slobodan udarac i 0-1. Ovo je treći slobodan udarac koji svira arbitar Marko Popović, tu negde oko 20 metara. Ovo je bila i ta udaljenost. Ciljao je Lazarević, pogodio levi ugao i ruku na srce, Kostić nije mogao da brani. Posle 27 minuta rekao bih da su Šapčani potpuno zasluženo stigli do vođstva. Piroćanci još uvek nimalo konkretni ni na sredini terena, ni pred, evo nove greške, ni pred golom golmana Pejović. Požegović. Jovanović. Ristov. Čolović. Čolović ponovo traljava. Da upišemo i ovo. Ristov. Čolović ponovo traljava udarac. Lako za golmana Mitra Pejovića. Dakle, dragi gledoci, od 26. minuta Evrogolom Igora Ristivojevića Mačva u Pirotu protiv Radničkog vodi, moram da kažem, potpuno zasluženo sa 1-0. Perišić, koji malo pogrešio da li ga je lopta udarila u ruku ili ne, tek arbitar je bio tu blizu.
evo Milosavljevića, ali se ne da prevariti Jovanović. Dobar udarac, Kostić brani. 29. minut, udarac Milosavljevića, Kostić brani. Radnički kao da igra bez napada. Beli su samo jednom ili dva puta šutnuli ka golu, u okvir gola, ali Čolović oba puta traljava. Ožegović. Evo Čolovića. Čolović, ne da ga udvajaju, nego su tri igrača kraj njega. Tu ne može ništa. Broj pet. Ivić. Ožegović. Milić. Ristov traži loptu. Ristov. Dobro, Ristov. Ristov. 29. minut. Ristov sa skoro 30 metara. Mitar Pejović sigurno brani. Miloš Nikolić. Sigurna odbrana gostiju. Milić. Požegović. Čolović. Pogrešio je. Prekršio, ovo će biti žuti karton. Pola sata igre. Čolović u 30. minutu dobija žuti karton. Ovo je drugi fudbaler Radničkog koji je dobio žuti karton. Ivica Kralj može da bude zadovoljan. Njegovi fudbaleri u ovih pola sata predstavili su se bolje od Piroćanaca. Nema igre na sredini terena, nedostaju upravo tu akcije. Stefan Stojanović je usamljen napred i Mačva igra bolje i Mačva zasluženo vodi. Nova prilika. Nova prilika. Sad leže obojica, srećom niko nije povređen. 31. minut. Jeremić sa 10 metara kraj gola. Još jedna prilika za mač, za Šapčane. Dakle, definitivno prvih pola sata Mačva bolja, mnogo grešaka. Milić mora brže da se igra. Čolović. Čolović. Ruka. Arbitar Popović je uvek na mestu događaja, bila je ruka. Obravac, njega bar lako možemo da prepoznamo. Veoma često igra po bokovima. Perišić odlično startuje, Čolović. Milić. Mnogo dodira. Požegović je pogrešio. Miloš Nikolić nije pratio. Ristov. Jovanović. Jovanović. Petrov neće stići. 32. minut. Jovanović. Petrov. Prejak for. I lopta za Šapčana. Pregledao si 32. minut prvenstvenog meča četvrtog kola ovde na stadionu Kranjiševe pred, pa ajde da kažem, oko 2000 gledalaca. Mačva vodi protiv Radničkog Evro golom koji je postigao Ristivojević. Bio je to slobodan udarac u 26. minutu, pred toga je navodno Perišić igrao ruku. Šapčanima se ne žuri, naravno. Blagojević. Miloš Nikolić. Petrov. Stefan Stojanović, prekršaj. Prekršaj.
šta se dogodilo? Petrov je odmah iskoristio, izveo slobodan udarac da bi Ivić dobio žuti karton, ali arbitar pokazao da mora Petrov da se pomeri nekoliko metara nazad. Jovanović. Ovo ne treba komentarisati. Sa centra vraćanje lopte nazad, evo 22, ponovo Brzonog i Jeremić. Marijan Živković je na konferenciji za novinare. Evo prvo kornera za Šapčane. 1-1 u kornerima. 1-0, sad se naravno Šapčanima ne žuri. Iskusna ekipa i Filip Tolić je otišao na zagrevanje. Lomio se Marijan Živković, da li da Tolić bude starter ili ne. Da li je pogrešio, vidjet ćemo na kraju. Jeremić. Prošao je ceo minut. Jeremić, centar, šut. Startuje ponovo Ristov. Igra se u Pirotu, a Mačva pritisla Piroćanca. Evo ga Ristivojević. Nije ovse, Perišić je bio poslednji u liniji. Lopta je otišla. Još jedan utisak. Piroćancima nedostaje ono prvoligaško iskustvo u onim detaljima sitnim, kada loptu treba sačuvati, uraditi još po nešto. E, tu Radnički pada i tu je Radnički izgubio one dve utakmice upravo zbog toga. Ili zbog toga. I zbog toga. Dobar Jeremić, evo dobre akcije. Ivan Milić. Ivan Milić, ali nema nikoga. Ko je ovde domaćin? Mačva ili Radnički? Još jedan peti slobodni udarac. Peti slobodni udarac, udaljenost 19 metara. Bio je prekršaj, napravio je Perišić. Slobodan udarac. Tu je Ristivojević. Pomerio je fudbalera sa brojem 7. Stančitić je, kao da je rekao, pusti majstora. Ristivojević. Ponovo dobra pozicija za fudbalera koji ima dobru levu nogu. Ristivojević je ovog puta pogledao zalet, ali nije ovoga puta imao sreće ili znanja. Tek 36. minut, da zabeležimo, peti slobodni udarac za Šapčane. Ristivojević preko gola. Golman Kostić, koji nije mogao da brani onaj evrogol Ristivojević. Šapčani iskusni, dobro postavljeni, sigurni, znaju šta hoće. Golman Pejović. Dobri uslovi za igru. Gledamo dobar fudbal, ono što pokazuju Šapčani, i boga mi dosta muka u igri kada je u pitanju pirotski tim. Nova akcija, 22. Jeremić. Ivić. Evo, pogledajte, jedan od štopera gde je došao. Obravac. Odlično igraju Šapčani. Evo prilike, Miloš Nikolić. Ovo skoro nije bilo u Pirotu. Svih 10 igrača Radničkog na svojoj polovini. Perišić. Matić, centar, šut. Jovanović. Odlična igra Šapčana. Sve čestitke. 38. minut. Radnički mora da menja način igre. Dobar centar, šut. Obravac. Jovanović. Odmah komentari, eto, videli ste. Mačva danas bolja od Radničkog. Šapčani iskusniji.
trojicu futbolera imaju sada u napadu, a Radnički samo jedno. Out. Najslabija igra Radničkog. Ruka. I žuti karton, naravno. Žuti karton. U pravu je bio arbitar Popović. Ovo su male boginje. Dok preleže male boginje, fudbaleri Radničkog, zvane povratnik u prvu ligu, može slobodno da se desi da se beli nađu na dnu tabele. U kornerima 1-1, 5 slobodnih udaraca, 3 udarca u gol imaju fudbaleri Mačve, jedna je ušla, fudbaleri Radničkog 2 udarca u gol, ali veoma slabo. Novi, ovo je 6. slobodni udarac koji izvode fudbaleri u crveno-crnim dresovima, broj 23, Blagojević. Dobar centar šut. Loptu je zaustavio Stefan Stojanović. Stefan Stojanović. Prekršaj. Arbitar Popović. Sve se više čuju komentari. Mačva bolja. Ali Perišić do golmana Kostić. Fascinirani su, ili kao da su fascinirani fudbaleri Radničkog, nekako su im noge teške, deluju neorganizovano, pomalo uplašeno, nema onih prepoznatljivih napada pirotskih fudbalera. Nedostaje igra na polovini Mačve. Perišić, Milić, Perišić, Šapčani gospodare terenom. Stefan Stojanović se ponovo vratio nazad. A ko će golove da daje? Milić. Ide Milić. Ide Milić. Konačno fudbaler Radničkog na polovini koja pripada Mačvi. Boža Mančić. Centar šut. Sudar dvojice igrača. Centar šut. 41. minut. Evo, to je to. To je ono o čemu sam govorio. Treba iskustva. Treba iskustva u fudbalu. Dakle, Boža Mančić. 41. minut. Centar šut sa leve strane. Skočio je Ristov. Skoči neko od odbranbenih fudbalera gostujućeg tima i ostao da leži na travi. Toplo je vreme. Ovde na aut liniji ustao je, ponovo je to bio Blagojević. Rekoh, toplo je vreme, osveženje neophodno. Negde 28 do 30 stepeni u Pirotu. Radnički mora da prenese težište igre na polovinu gostujućeg tima. U protivnom, Šapčani igraju veoma lako. Broj 19, Ristivojević. Igor Ristivojević. Ja sam pogrešio, gol je postigao broj 44, Lazarević. Dakle, u 26. minutu, dobro sam rekao, Lazarević je postigao gol 1-0. A fudbaler koji često leži je Ristivojević. Lagano, polako, 23. Blagojević. Matić, Miloš Nikolić. Milić.
presekli su napad, odlično igra Ivić. Šapčani igraju dobro. Milosavljević do Jeremića. Jeremić, centar šut. Ofsajd. Jeremić, centar šut. Pomoćni arbitar. Goran Stanović podigao je zastavicu. Obrovac. Obrovac. Drugi žuti karton za Šapčana. Dakle, dragi gledalci, 44. minut. Još minut, vidjet ćemo. Bilo je neki prekida. Mislim da će Popović produžiti igru makar za minut. Miloš Nikolić do Perišića. Perišić do Nikolića. Nikolić kome? Nikolić loptu u 16 metara. Vreme radi za Šapčane. Očekuje se za 2 minuta, ja mislim da sudija svira kraj, 44. minut, samo što je istekao. Golman Mitar Pejović, koji nema razloga da strepi u prvom poluvremenu. Da li je bilo prekršaja ili nije? Odličan Ivić. Blagojević. Jovanović. Kome? Perišić. Ristov. Nema prekršaja, Obrovac, čista lopta. Ožegović je zaustavio. Ristov je ostao da leži. Ustao je. Sporo ide sve to. Čolović. Nema akcije, nema napada. Čolović. Čolović ide u dribling. Centar šut kao na treningu. Lazarević mirno prihvata loptu. Šapčani nemaju neke probleme s Piroćancima, makar u prvom poluvremenu. 46. minut, ono što sam rekao. Dakle, Popović je produžio igru za jedan minut. Pogledajte kako iskusna ekipa zna da sačuva loptu i ukrade koju sekundu. To fudbaleri Radničkog ne znaju. Ristov. Visoko podignuta lopta, noga. Alas, pet. Miloš Nikolić. Beži lopta Stojanoviću. Ponovo Jeremić. Ponovo brza kontra. I ponovo Miloš Nikolić izbacuje loptu u aut. Očekujemo svak trenutka se oglasi pištaljka sudije Popovića. Odličan udar, ulazak futbolera sa brojem 10 Milosavljevića. Zaustavio Jovanović, Ristov, jedan od retkih futbolera Radničkog koji je makar pokušavao nešto da učini. Ide Ristov i dalje. Lopta za Stojanovića. Stojanović. Jovanović. Jovanović, nema nikoga unutra. Nema nikoga. Sada će arbitar pogledava na sat. Kad bude Jovanović ubacio loptu, sviraće kraj. Prekršaj, tako je. Da, da. Mačvani, dobro pripremljen ekipa. Znaju šta treba čine. Ekipa koja ima 1-0 je ekipa koja zna ne samo da čuva ovaj rezultat, već i da igra. Sve čestitke treneru Roganu. Centar šut. Kraj. Udarac. Jedva se lopta toko trljela do golmana Mitra Pejovića. Dragi gledalci, posle prvi 45 minuta potpuno zasluženo Mačva na stadionu Kranjiševe pred oko 2000 gledalaca ima vođstvo od 1-0. Jedini gol postigao je Lazarević, bio je to Evrogol u 26. minutu posle slobodnog udarca sa nekih 18 do 20 metara.
Šapčani vode protiv Radničkog sa 1-0. Arbitar Popović, ima neki prigovor od strane navijača, ali mislimo da je korektno obavio posao. Dragi gledalci, za nekoliko trenutaka počet će drugo poluvreme prvenstvenog meča četvrtog kola. Ovde na stadionu Kljanišave pred oko 2000 gledalaca Šapčani ne samo da vode sa 1-0, već rekao bih da su očitali pravu lekciju iz savremenog fudbala. Postigli su evrogol. Jeste da je bilo nekih detalja koji se nisu dopali ljubiteljima fudbala, ali očigledno da se Radnički mnogo udaljio od prve lige, super lige i tog i načina igre i ponašanja fudbalera. Neću da govorim da fudbaleri Radničkog treba da leže, treba da simuliraju, treba da zadržavaju vreme, ali ponekada su svi ti detalji veoma značajni u nastojanjima ekipe da osvoji prvo mesto, da osvoji bodove. Fudbaleri pirotskog tima jednom reči igrali su naivno, kao slab đak protiv profesora koji je diktirao sve uslove. Ali vidjet ćemo kako će biti u drugom poluvremenu. Taktika u prvom delu nije donela rezultat. I Marijan Živković, ono što je bio u dilemi, sada i radi. U igru uvodi Filipa Tolića. Ko će izaći, vidjet ćemo. Hoće izaći Filip Tolić umesto Miloša Ožegović. Da li je ovo iznenadilo, ova izmena? Možda je se očekivalo da će Filip Tolić pojačati sredinu terena i igrati tu negde ispred Miloša Ožegovića, ali Marijan Živković je tako smatrao da je najbolje. Počelo je drugo poluvreme. Perišić, da posjetim, u 26. minutu gol je postigao, bio to evrogol, gol Lazarević, slobodan udarac negde 18-20 metara. Božidar Mančić, Milić, mnogo dodira, mnogo sporo, vraćanje lopte nazad, sve su to bili problemi fudbalera Radničkog, koje su Šapčani zdušno koristili. Treba napasti, treba igrati. Jovanović. Jovanović. Petrov, jaka lopta. Prvi pokušaj, 46. minut. Jovanović. Petrov, gol out. Dakle, posle prvi 45 minuta, 1-0. Za Radničke igre Kostić, Jovanović, Mančić, Božidar Mančić, Perišić, Nikolić, umesto Ožegovića Filip Tolić, Petrov, Milić, Čolović, Ristović, Stojanović. Za goste Mitar Pejović, Filip Pejović, Blagojević, Strelac gola, Lazarević, Ristivojević, Ivić, Stančetić, Obrović, Obrovac, Matić, Milosavljević i Jeremić. Žute kartone dobili su Obrovac i Matić kod gostiju, a Jovanović, Nikolić i Čolović kod Radničkog. Eto i to je pokazatelj te naivne igre o kojoj sam govorio. Miloš Nikolić, Filip Tolić, Tolić do Milića, Čolović, loš prijem i lopta završava u autu. Božidar Mančić do Čolovića. Aut za goste. Evo, pogledajte kako oni to
sporo, lagano, lepo izvode. Skop Perišića. Čolović. Ristov do Petrova. Ali ne da se prevariti. Levi bek Blagojević. Jovanović. Ristov. Čolović. Aut, nije bilo prekršaja. Jovanović je pokušao da prođe. Došlo je do kontakta, ali samo aut. Jovanović, dobra lopta. Ponovo Jovanović i aut. Slabo i sporo funkcioniše ta trojka Ristov, Petrov, Jovanović, koji u stvari je osnovna snaga Radničkog. Ristov. Ponovo aut za Radnički. Ristov. Ostavit će loptu Jovanoviću. Ponovo aut. 49. već minut. Ponovo Ristov. Jovanović. Ristov, lopta mu beži. Filip Tolić, sve to panično. Ide dobra kontra fudbalera u crveno-crvenim dresovima. Perišić, Kostić istrčava i ispred Mirosavljevića hvata loptu. Filip Tolić. Čolović. Veoma čvrsta odbrana gostiju. Mirosavljević. Jedan od boljih igrača u gostujućem timu. Desni bek Pejović. O, evo prilike. Evo prilike. Broj 9. Matić. 50. minut. Centrirao je Pejović. Da zabeležimo 50. minut. Pejović centar, Pejović centar šut. A Matić preko gola. Kao da se ne žuri fudbalerima Radničkog, kao da nije 1-0 za ekipu Mačve. 50. minut. Evo, pogledajte. Nema kome lopta da se da. Kostić. Totalno su tehnički nadmudrili, taktički, rekao bih, fudbalera Radničkog. Čolović, Tolić, Stojanović. Svuda je, samo ne tamo gdje treba. Stojanović se mnogo vraća nazad. Miloš Nikolić. Veoma dobra ekipa Mašve. Ima ih svuda na svakom delu terena. Igraju dobar pressing. Nema kome da doda do loptu. Evo vraćanje, ovo je nemoć. Ovo je nemoć, Kostić. Čolović. Ide Milić. Ide Milić. Ide Milić. Izgubio je duel. Boža Mančić. Nema prekršaja. Nema prekršaja. Offside. Aktivirao se broj 10. Milosavljević. I već to offside za fudbalera Radničkog. Boža Mančić je veoma naivno pokušao da prođe. Filip Tolić i Milić. Milić, Boža Mančić. Centar šut. Odličan golman Pejović. 52. minut. Pokušaj Bože Mančića. Centar šut, ali siguran golman Pejović. Jovanović izbacuje loptu u aut. Ne znam način. Ne znam šta bi to trebalo da promene u svojoj igri fudbaleri Radničkog, s obzirom da im na sredini terena apsolutno ništa ne ide. Da li će Filip Tolić nešto promeniti? Stefanu Stojanoviću u špicu napada nedostaje još jedan fudbaler. Perišić. Ponovo greška. Nema igre. Preskače se sredina terena. Boža Mančić sada pokušao da pobegne po levoj strani, očekivuje loptu, ali nije uspeo da je prihvati. Perišić,
po ko zna koji put, nismo brojali, ali ovo je šesti ili sedmi put da se lopta vraća golmanu Kostiću. Nedostatak ideje, ponovo golman Kostić, najzapošljeniji fudbaler u ekipi Radnička. Evo prilike, Filip Tolić, evo prilike za 2-0, evo prilike za 2-0, gol, evo prilike za 2-0 i to je gol, Matić, potpuno zasluženo. 53. minut, 53. minut, poigravali su se fudbaleri Radničkog, vraćali loptu golmanu Kostiću, okliznuo se Tolić, prihvatio loptu Matić i centarfor ovakvog kalibra ne greši. Dakle, Matić sa 12 metara u prazan gol, 0-2. Potpuno zasluženo vođstvo fudbalera u crveno-crnim dresovima. I ono što sam u prvom poluvremenu rekao, Šapčani čitaju fudbalsku lekciju nemoćnim Piroćancima. Nema igre na sredini terena, presing na svakog igrača i igračima Radničkog nedostaje drugo već da vraćaju loptu golmanu Kostiću, a tada Glebe Laja. Evo ponovo greške. Prekrša Jovanović. Ubedljivo i sigurno vođstvo Šapčana. Potpuno zasluženo. Ekipa, kako što kaže, koja je dobro postavljena i na svakoj poziciji ima igrača koji zna šta hoće. Taktički mudro igrali su Šapčani u ovih 55 minuta. Presing napunjena sredina terena, veoma čvrsto u zadnjoj liniji, a sa 2-3 poteza Šapčani su stizali do gola golmana Kostića. Jovanović. Lazarević izbacio loptu. Ristov, Boža Mančić čeka. Prekršaj. Stančitić je napravio prekršaj. Lopta za fudbalera Radničkog. Skoro nismo gledali ovako nemuštu, neorganizovanu, slabu igru fudbalera Pirotskog tima. Čujete zvižduke. Rogan tražio svojih igrača da pređu u polje koje pripada Radničkom i Marko Mančić se priprema da uđe u igru. Kapitan Radničkog, fudbaler koji je jedno vreme igrao dobro i sada arbitar svira prekršaj za fudbalere u crveno-crnim dresovima. Potpuno nadigrana ekipa Radničkog. Čolović. Prva izmena, odnosno druga izmena u ekipi Radničkog. Umesto Ožegovića ušao je Tolić, a umesto Čolovića Marko Mančić. U kojoj meri će ovaj iskusni fudbaler uneti svežu krv u anemičnu igru Radničkog? Jovanović, jedan od borbenijih bar u ekipi Radničkog. Ne može s jednim napadačem da se ugrožava gol. Evo Milića po levoj strani. Ide Milić u dribling. Lopta za Božu Mančića, odlično ga je blokirao Stančetić, promašio je neko iz odbrane gostujućeg tima. Filip Tolić pokušao da prihvati loptu, pobegla mu je. Sada greše Šapčani, nije bilo pas igre, Matić je želeo da odigra kombinaciju, a fudbaleri Radničkog se ponašaju kao da oni vode sa 2-0. Milić nije znao šta hoće. Lopta u autu. Eto, pogledajte koliko to ide polako, sporo. Naprosto,
U svim elementima futbolske igre Šapčani kontrolišu. Miloš Nikolić, evo pogledajte koliko tu dodira treba. Jovanović po desnoj strani, to je Petrov. Loš pas. Ko zna koji pas koji je pogrešno odigran. Evo sada po levoj strani Brzonog Jeremić. Evo to je recept za dobru igru. Obrovac. Komandant parade. Boža Mančić, dobar. Perišić. Nema driblinga. Perišić je pogrešio. Dobar udarac, Kostić brani. Šutirao je Stančetić. 58. minut. Stančetić. Dobar udarac. Kostić je odbranio. Perišić. Opet do Kostića. Opet do Kostića. Kostić. Do Miloša Nikolića. Kostić je spasio. 59. minut. Kostić, Miloš Nikolić gubi loptu. Bilo je to šansa za Jeremića, ali je Kostić spasio. Evo kontra napada. Ali golman Pejović hvata i naravno zadržat će loptu koji minut. Jeremić je sada bio u prilici da prihvati poklon golmana Kostića i Miloša Nikolića, ali nije uspeo u tome. Radnički poturčen svim oružjima u svim elementima igre. Filip Tolić. Presing igra na sredini terena je onemogućila igru fudbalera Radničkog. Filip Tolić. Mnogo dodira. Dobra lopta. Jovanović. Sudija ništa nije svirao. Sudija ništa nije svirao. Podigao je nogu. Mislim da je to bio Ristivojević. Ne, levi bek Blagojević. Lopta je pogodila Petrova u glavu. Arbitar ništa naravno nije svirao. Nova izmena. Mladi Nemanja Mančić ulazi u igru. Iz igre Nemanja Petrov. Izlazi jedan Nemanja, a ulazi drugi. Mladi Nemanja Petrov izlazi iz igre, umjesto njega još mlađi Nemanja Mančić, ponekad u Radničkom, bio u Beogradskom Partizanu kao fudbaler podmatka, veoma brz, zatim u Slobodi iz Užica, vratio se u Pirot, ali nije bezbedio mesto. Marko Mančić je vratio loptu sportski fair golmanu Petroviću, Pejoviću. Inače, treba reći, bez obzira na ove žute kartone, da se igra veoma fair, veoma korektno, da nije bilo ni jednog incidenta. U ostalom, nadmoćnost je na strani gostujućeg tima i tu neke nervoze, panike, želje, kao da je sve usahlo, kao da više toga nema. Aut za fudbalere Radničkog. Loptu je izbacio levi bek Blagojević. Ristov, koji mnogo hoće, ali je malo radio. Perišić, kao da drhte noge fudbalerima Radničkog kod svakog pokušaja. Ide Nemanja Mančić, ali je Blagojević veoma iskosno zaustavio akciju. Jovanović, ako tražimo bar nekoga ko je nešto želeo, to je ovaj bek Radničkog. Na levoj strani Boža Mančić nije uspio da zahvati loptu. Dobro je reagovao Filip Pejović. Prekršaj broj 5. Tako se to radi na centru igrališta. Znate ono, Kolariću, Paniću, sami sebe zaplićemo. E, tako igraju fudbaleri Radničkog. A vreme radi. 16. 17. minut nastavka meča. Lopta mora se vrati nazad. Boža Mančić. Očekivali smo da će Šabačka Mačva biti čvrst, jak rival fudbalerima Radničkog, ali da će ovako nadigrati pirotski tim, to zaista nismo mogli da pretpostavimo.
nismo brojali, ali pa sigurno 15-20 loših pasova. Jovanović, Ristov, Marko Mančić u 16-tercu, 18. minut nastavka meča, 63. minut, Marko Mančić, sam pred golom, lopta mu je pobegla, kontra udar, šut, međutim Jeremić je lobovao golmana, lobovao gol i lopta je završila tamo daleko iza gola. Dakle, u 63. minutu Marko Mančić je zapretio, da li je šutirao ili mu je lopta pobegla, tek golman Pejović nije imao posao. Dakle, beležimo 63. minut, jedan od retkih, pa ajde da kažem, napada fudbalera Radničkog ili pokušaja pred golom. Evo Stefana Stojanovića, ali lako rešavaju fudbaleri u gostujućem timu. Bio je to Pejović. Arbitar Popović sve vidi i sve kažnjava. Mislim da je bio u pravu i da gledalci nezadovoljni igrom Radničkog više reaguju. Odličan Perišić, Boža Mančić greši, ponovo Perišić odličan, ali golmanu se vraća lopta ponovo. Miloš Nikolić, Marko Mančić, Dostojanovića, i sad će tu da se igra sporo, polako, po 3-4 od dodira. Evo, pogledajte, zatvorili su sve puteve ka svom golu fudbaleri Mačve. Rogan čita lekciju, aut za Piroćance, taktičku lekciju, napuniti sredinu terena, igrati čvrsto u odbrani, kontra napadima. Evo stavljeno Stevana Stojanovića, dobro do Ristova, Ristov udarac izblokiran, Milić, osim što igraju veoma dobro, Šapčani su i borbeniji, nekako agresivniji, dobar napad, lepo, broj 10 Milosavljević, kombinacija Miloš Nikolić, nema rešenja, već vraća loptu golmanu Kostiću koji je šalje van terena. Ovo je u posljednje dve godine, ajde da ne kažem više, najslabija igra Radničkog koju vidimo ovde na pirotskom ćelimu, kako mi to kažemo obično. A vreme radi, 65. minut, Šabačka Mačva je pred zasluženim četvrtom pobedom. Evo sada ležanja, vidite. Evo sada ležanja, Matić. Ne treba kriviti, ima pravo na to. Vreme radi za njih. Oni znaju šta rade. Evo, pogledajte Matića, sad će da ustane. Malo će da ga osveže. Popović je naravno to prihvatio, jer mu je to obaveza. Čim je fudbaler na travi, on je dužan da prekine igru. Evo, pogledajte Matića. Samo što nije zapevao, toliko je povređen. Ovo što sam rekao ne tiče se Matića, tiče se sveukupnog ponašanja naših srpskih fudbalera. Ako gledate engleski fudbal, ako gledate fudbal u drugim zemljama, toga u toj meri toliko nema. Cilj je ostvaren, Matić izašao, umio se, pozdravio Božu Mančića i igraće kao da se ništa nije desilo. A vreme teče. Ristov, Boža Mančić, Stojanović, centar šut, ide Boža Mančić, Ristov, presporo za veoma brze, agresivne, evo sad ćemo nazad, Perišić, treba ga razumeti, svi su fudbaleri u belim dresovima pokriveni, a to je deo taktike, u stvari to je razlog zbog čega Mačva danas vodi sa 2-0. Trči se dosta, dva dobro postavljena bloka i to je rešenje.
Pogledajte Stojanovića gde je. Njemu je mesto u 16-tercu maču. Ristov. Miloš Nikolić. Evo pogledajte Mitrović. Kakav skok. Kakva odbrana. Iskusno. Mitar Pejović. Ja sam rekao Mitrović. Permutirao sam. Mitar Pejović. Miloš Nikolić. Videli onu brzinu o kojoj sam govorio, ali smo zato videli još jednu nesmotrenost igrača Radničkog. Aut. Jeremić nije mogao da stigne loptu. Skoro nije ovako dobro organizovan tim gostova u Pirotu. Pogledajte koja je ova greška po redu. Možda 20 i više. Sa takvom igrom tim kakav je Mačva ne može da se pobedi. Ovakvom igrom Šabačka Mačva može mirno u Superligu. Ali tamo neće biti ekipa kakva je Radnički danas. Sami sebe saplićemo, to je ono što sam malo pre rekao. Obrovac, komandant parade. Mirno. Konačno jedna greška Šapčana. Filip Tolić. Marko Mančić. Dobro teče ova akcija. Nemanja Mančić. Centar, šut. Znam jednog bivšeg fudbalera koji se šalio na ovu temu. On je obično govorio kome ili čemu. E, kome je ovo Nemanja Mančić centrirao, čemu je sve ovo bilo. Ide Miloš Nikolić po ko zna koji put u polje koje pripada gostima. Nemanja Mančić, kombinacija sa Jovanovićem. Bravo za Šapčane. Raspoloženi Šapčani. Gol Radničkog visi u vazduhu. Stančetić. 3-0. Milosavljević. 70. minut. Slušajte aplauze gledalaca. Još jedan euro gol. Milosavljević. Objektivna pirotska publika. Gol sa 30 metara u desni ugao. 3-0. Stefan Milosavljević. Video sam ovde danas, pa boga mi, 5-6 superligaških igrača. Prva izmena, izlazi upravo Stefan Milosavljević. To je ono, dođak, videh, pobedih. Pokazao je momak šta zna. I dovoljno je za danas. Ulazi broj 28. Nemanja Krstić. Čućete aplauze objektivne pirotske publike. Ovo je lepo za fudbal. Ovo je lepo za fudbal. Neka stalno fudbal pobeđuje. Bez obzira što Radnički gubi, mi uživamo u igri Šapčana. Ristov. Čulo se, faul. Ovako treba Mačva, ovako ne treba Radnički. Evo Bože Mančića, koji se ulogori ovde po levoj strani i čeka loptu. Nema prodora, nema brzih centar šuteva, nema udara se na gol. U drugom poluvremenu Mitrović se zabavljao. Mogu je piće da popije. Evo prekršaj, nego šta?
ovo je futbol, prekršena centru igrališta, sve u funkciji igre. Ustaje Filip Tolić. Bravo za Šapčane. Ovako Radnički skoro neko nije nadigrao. Faul. Ponovo broj 28, možda bi mogao žuti da dobije u jednu minutu dva prekršaja. Ristov, dobra lopta. Evo polet, to se vidi iz aviona. Prekršaj, vreme prolazi. Još malo pa pola sata u nastavku. Prelep futbalski događaj. Prelep kada je u pitanju igra šabačkog tima. Sve čestitke Ivici Kralju i Roganu kako su komponovali ovaj tim. Trebalo je znati. Boža Mančić. Radnički je mnogo bolje odigrao i u Jagodini, mnogo bolje i protiv Bežanije, a najbolje protiv Dinama koji inače još nije osvojio ni bod. A primio pet ovde. Miloš Nikolić. Lopta koja pola sata putuje. Jovanović. Dva igrača kraj njega, tri. Boža, Nemanja Mančić, dobar centar šut. Ali uvek na mestu odbrana. Tu je bio izuzetni Jović. Evo bek po desnoj strani. Broj 2, Pejović. Dobar start kapitena Miloša Nikolića. Ali sad će vratiti loptu nazad. Filip Tolić. Svi su se vratili odmah nazad, fudbaleri u crvenim dresovima, crveno-crnim, samo je Matić napred. Svi su iza lopte, kako se to kaže. 3-0 vode, a pogledajte kako igra. A pogledajte Radnički kako igra. Tačno pola sata igra u nastavku. 75. minut. Dobro je što smo ovo videli danas, kako treba igrati. Mitrović, ovo nije potrebno. Treba da se igra. Ali cilj opravdava sredstvo. Sve što sudija dozvoljava, na sve se ima pravo. Risti Vojević. Malo rukom, malo telom. Sudija ništa nije svirao. Sad je to ono poznato grlom u Jagode. Svi fudbaleri Radničkog su krenuli napred da daju golove, a Šapčani će im se revanširati. Revanširati u smislu da će napasti. Evo Stefana Stojanović. Preambiciozno. Preambiciozno. Želeo je da iznenadi arbitra, golmana. Možda i arbitra. Iznenadio gledalce. Radničkom danas baš ništa ne ide. Ajde sad malo da opravdam, Radnički nije toliko slab tim koliko je danas slabo odigrao. Odnosno, evo to je ponovo ovo javukanje, evo ga, sad će ponovo da leži, a ne znam, verujte mi, iskreno govorim sad ovo. Perišić je tu kraj njega. Naravno, sad će lekar da uđe, Branko Vujković, evo ga. Mačo vodi 3-0, on je imao dosta posla, pogledao je Matić da vidi da li ide lekar, pa je onda prilegao još malo. Započeo sam misao, nije Radnički toliko slab, koliko mu Mačva danas nije dozvolila apsolutno da igra. Evo ga Matić, živi zdrav. Nema povrede po glavi. Možda je bio mali sudar. Ali za toliki jauk. Sad će se osveži malo i da se vrati nazad. Dežavi. Sad znak sudi.
zdrav sam, mogu da uđem. Ali sve to je apsolutno dozvoljeno. Ništa van granica. Namučio se golman Kostić. Filip Tolić. Boža Mančić, ali je brži, sad će Boža da leži, a ništa nije bilo. Ali je pogrešio Blagojević. Evo sad će Boža Mančić da ustane. Kao da je 3-0 za Radnički, tako se igra. Najupošljeniji igrač u ekipi Radničkog bio je golman Ivan Kostić. Marko Mančić. Jovanović jedini zaslužuje čestitke. Marko Mančić. Lepo je pokušao Stojanović. Ume on to, ali ovoga puta nije bilo. Evo prekršaja, bez ikakvog razloga. Nova izmena. Ulazi broj 11. Marko Memedović. A izlazi broj 7. Danas veoma opasni Stančetić. Biće aplauz za ponovo. Stojanović. Miloš Nikolić. Kako i kome, pitanje je sad. Filip Tolić. Ristov. Perišić. Sad će biti problem. Ristov. Dobro je odigrano. Marko Mančić. Evo desno Jovanovića. Evo prilike. Evo prilike! Evo prilike! Stojanović. Ovo ne liči na njega. Ne, to je bio Marko Mančić. 80. minut. Više nego 100% prilika. Lepa akcija. Ovako igra Radnički kad igra. A Marko Mančić je bilo teže promašiti nego pogoditi. On je to nažalost uradio. 80. minut. Marko Mančić, 100% prilika. Čitav gol je promašio. Makar počasni pogodak. Da, da. Aktivirao se Stojanović. Još 10 minuta do kraja ove fudbalske predstave u kojoj smo videli samo jedan tim. Da li je bio slab dan? Da li Mačva nije dozvolila fudbalerima Radničkog da igraju, a nije? Evo prilike za centar šut, korner. Malo kornera danas. 2-2 u kornerima. A 3 gola. Znači da se igralo na terenu. Da nije bilo tih nekih izbacivanja lopti prilikom centar šuteva. Već su golovi postizani baš tu iz sredine terena, iz igre. Dubinskim loptama, a i zahvaljujući greškama odbrambenih fudbalera belog tima. Mirno, lagano, Jeremić. Evo ga, centar šut, lopta u gol aut. Rogan. Sada daje priliku još nekim igračima. Ulazi Đukić. A izlazi veoma često pominjeni odlični Matić. Centar for, kakvog nema u pola Superlige, ovo sad kao pozdravljanje sa sudijom. 3-0, sad će biti aplauz. Zaslužuje momak. Malo je simulirao zbog toga je ovo.
3-0, ovo nisu, ja mislim, ni Šapčani očekivali. Ovde su šabačke kamere, ali je ovde i kamera SOS kanala, tako da će... Ovo će biti termin ponedeljak, posle 18 časova, kada ćete vidjeti samo jedan tim u četvrtom kolu prvenstva ovde u Pirotu, na stadionu Kranjišave. Skoro Radnički ovako nije savladan, nadigran u svim elementima fudbalske igre. Opet Kostić. Stojanović. Pogledajte kakva tranzicija. Svi fudbaleri, skoro svi fudbaleri u crveno-crvenim dresovima su sada u polju Radničkog, sad se vraćaju nazad. Znaju ovi momci kako treba igrati. Nije uspeo dribling Memedović. Ovo je za nauk za dalje. Radnički iduće nedelje igra u Užicu. Iz ovakve igre nema golova. Pa se Milić ponovo je pogrešio. Perišić pored Jovanovića, jedan od boljih igrača u ekipi pirotskog tima. Evo Beka Jovanović, Lajkovčanin. Mar Stefan Stojanović, kontranapad, 4-4. Korner. Treći korner za Mačvu. Počeo 85. Naravno da se ne žuri Nemanji Krstiću, a i što bi. Sad će onda ostavi. Morao sam se nasmijem, izviniti. Hoću ja, neću, hoćeš ti, nećeš. Dalo im se. Očekivali smo jedan prvenstveni meč, a videli smo utakmicu u kojoj su Piroćanci mogli samo da nauče. Četvrti korner. Ruku na srce. Šabačka Mačva zaslužuje visoku poziciju u prvoj ligi i mi im iskreno, ako ovako nastavimo, želimo da iduće godine igraju sa Zvezdom i Partizanom. Boga mi, namučit će se i oni ako ovako budu igrali. Svaka čast Ivici Kralju i treneru Kostiju. Gde će Milić? Marko Mančić, malo ruka, sudija ništa nije svirao. Lazarević, nazad Oristivojevića, onda golman Pejović. Mirno, lagano. Na 10 metara su daleko. Tolić ipak pokušao. Ipak je Boža Mančić zaustavio ovu akciju. Još 5 minuta plus ono sudijsko vreme. Znali su za Ristova gosti. Dobro je bio Motren. Uvek dva igrača kraj njega. Nemanja Mančić. Broj 23, Blagojević. Sve su Šapčani danas rešili mirno, lagano, lepo, fudbalski čisto i jasno. Arbitar Popović svira prekršaj i ne treba mu prigovoriti. Čovek je pošteno odradio svoj posao. Danas 2000 gledalaca, da li će ih sledeći put biti toliko? Biće posla za našeg montažera, s obzirom na to da smo videli veliki broj dobrih akcija, pre svega fudbalera i Šapca. Evo ga Obravac. Tolić mu je oduzeo loptu. Marko Mančić. Lopta do Nemanja Mančića. Hvalio sam da je brz.
koliko je spretan. Da zabeležimo 86. 87. minut, skraćeni korner, Nemanja Mančić je srušen i bit će to slobodan udarac. Makar počasni pogodak, ali Šapčani ne daju, igraju maksimalno angažovano. Svaka im čast, sve čestitke. Sve čestitke Predragu Roganu. Mislim da je Ivica Kralj učestvovao u selekciji. Filip Tolić pokušao da iznenadi, sad je podigao loptu. Miloš Nikolić, odnosno Perišić, skače i lopta je izbačena. Ponovo greška i lopta u autu. Pogledajte, voda sa 3:0, a i dalje presing. Dvojica igrača na Ristov uvek. Tolić, Ristov, opet dvojica igrača. Ristov lepo do Milića. Milić po ko zna koji put dribla. Dobar Tolić, dobar Tolić. Levo Boža Mančić, centar šut. Da li je ovo bio centar šut ili pokušaj? 3-3 u kornerima. Makar će Radnički u tome biti nerešen. Igrati nerešen. Korner sa desne strane, centar šut, prekrše. Svira Popović. Mahnuo je rukom Ristov, nije zadovoljan. Mislim da nisu zadovoljni fudbaleri Radničkog. Pre svega moraju da preispitaju svoju igru, a potom i da kad pogledaju snimak vide da li i koliko grešio arbitar iz Beograda. Četvrti sudija, Ivan Stamenković iz Kaluđerice, se priprema da pokaže još koliko ćemo ovako sad po hladovini gledati fudbal. Pogledajte kako ginu, kako se bore Šapčani. Svaka čast. Odlični Jović. Sve čestitke. Perišić je oduzeo loptu. Bilo je malo guranja, ali Miloš Nikolić. Zašto nazad kad je imao prostora napred? 3 minuta je produžio, toliko si očekivalo. 90. minut je istekao. Mirno igra, lagano Radnički, kao da na semaforu stoji 3-0. Marko Mančić. Stojanović. Boža Mančić. Hoće li bar jednom biti dobar centar šut? Boža Mančić, hoće dribling. Neće Blagović da mu dozvoli. Korner. Radnički vodi sa 4-3 u kornerima. Sve čestitke. Pirgos je tamo, sakupljaju transparente. Centar šut. Mitrović brane. Odnosno Mitar Pejović. Pejović degažira. Novi napad, broj 11. Emedović. Mančić se vratio i oduzeo loptu. Čeka se kraj. Gledaoci su već na nogama. Nismo videli, bila je to nemoć. Bila je ovo fudbalska nemoć. Moram da budem jasan i precizan. Fudbaleri Mačve nisu danas dozvolili igračima Radničkog da pruže više. Igrali su čvrsto, presig na sredini. Veoma efikasno u napadu. Svaka lopta u odbrani bila je njihova. Mitar Pejović veoma siguran u onim situacijama u kojima je trebalo to da bude. Denis Ristov. Pejović. Lopta za Ristova. Ne može Ristov kroz dvojicu.
neće mu dati Obrovac. Tu i Blagojević i lopta u aut. Očekujemo za 50 sekundi, nešto manje, kraj ovog meča. Dakle, da rezimiramo, trener Predrag Rogan. Ja obično upoznao igru Radničkog, nije dozvolio Belima tamo gde su najjači na sredini terena da igraju. Marijan Živković ima svoju teoriju koja kaže da treba igrati fudbal. Radnički danas nije mogao da igra fudbal jer mu odlični tim Mačve nije dozvolio. Dakle, dragi gledaoci SOS kanala, pozdrav sa stadiona Kaniševe i sve čestitke fudbalerima. Vidite fudbalere na centru kako se rukuju. Gledali smo fair, korektnu, odličnu fudbalsku predstavu u kojoj je Šabačka Mačva kao niko skoro savladala Radnički sa 3:0. Brojni gledalci, evo vidite ih, nezadovoljni Radničkim, oduševljeni igrom Mačve. Mislim da će biti aplauza na kraju. Napuštaju stadion. Ivica Kralj može da bude zadovoljan. Sportski fair, korektno. To je ono najlepše u fudbalu. Uživali smo danas popodne. Radnički jeste poražen, ali je Mačva pokazala izuzetne vrednosti danas. Sve čestitke. Očekujemo aplauze objektivne pirotske publike. Pogledajte Šapčane i aplauze. Bravo. Sve čestitke. Pirotska publika koja zna šta je fudbal nagrađuje Šapčane, a Piroćancima ostaje da se poprave u sledećim mečevima. Pozdravljaju vas vaš novinar Nenad Paunović i kamerman Ilija Pejčić. Pozdrav sa stadiona Kanišave. Pozdrav iz Pirota.